Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Milan Lane Gutović, glumac i, možemo slobodno reći, velikan srpskog filma i pozorišta. Gospodin Gutović, hvala vam što ste naš gost. Hvala vam što ste me zvali ponovo. Zadovoljstvo nam je svaki put kada dođete kod nas. Kažite nam, svakodnevno se govori da nam je bolje. Sve bolje i bolje svakog dana. Da li vi mislite da nam je bolje? Pa nema osnova da nam bude bolje. Nema razloga. U stvari, kada bi se stvorili neki uslovi koji omogućavaju taj boljitak, onda bi mogli da se, ni tada ne bi mogli da se nadamo da će nam biti bolje, ali bi bili neki uslovi koji bi nam dozvoljavali da govorimo da će nam biti bolje. A ovako stvarno nemamo baš nekih šansi da nam bude bolje. Nije nam bolje. A da li vi osjećate neki boljitak? Pa čovjek kako stari, on ima manje zahteva od života. Izgubi neke iluzije koje se zovu, recimo, ja moram da budem srećan, to mi niko nije obećao, to sam sad shvatio, da moram da budem srećan, ja moram da budem srećan i tako dalje, i tako dalje. Tako da su moje želje reducirane ili redukovane. Mnogi ljudi za stanje u društvu u stvari, kažemo, okrivljuju i rukovodstvo zemlje, pre svega predsednika Vučića. Da li vi mislite da on dobro ili loše vodi zemlju? Nisam baš specijalno mislio o gospodinu Vučiću. Ja sam već prošli put u prošlom intervju rekao da je on na mesto koje je teško. Teško je mesto zato što nema sa kim to da radi. Mada je opet činjenica da nema loših vladara, zato što su po defoltu oni bogom dani. Nema loših vladara, ali ima loših podanika. I mi kao podanici u stvari treba da budemo okrivljeni za to što nam je sada na tapetu. Za gospodina Vučića nemam nikakvih posebnih mišljenja. Imam u stvari neke komparacije koje sam već pre ovog intervjua govorio, optužuju ga za ponašanje njegovo, za neke odnose prema novinarima, prema ovo, prema ono. On se ponaša prirodno. A oni se ponašaju prinudno. To jeste razlika između vladara i podanika. Da li se oni ponašaju ikada samostalno, po vašem mišljenju? O novinarima govorite ili o ljudima uopšte, o njegovim saradnicima? Pa o njegovim saradnicima, da. Da li oni imaju neku slobodu? Da li oni njemu mogu da daju neki iskren savjet? Pa nisu blesavi da daju iskren savjet, da bi odmah nogu. Kakav savjet? Pa u tome jeste loš podanik. To jeste loš podanik. Ovaj koji ti se umiljava. To je najloši podanik. A najlakše dobiješ nogu kada budeš iskren. A ako si iskren, pa koji će vladar da podnese iskrenog saradnika? Retko koji. A taj retko koji nije sigurno Vučić. Da li Srbima uvek treba vođa kojeg će da krive za sve i koga će da slave? Prvo ga uglavnom slave, nakon toga ga krive za sve probleme koje imaju. Znate šta, vladar u principu, ja ne govorim o predsedniku, govorim, namerno biram termin vladar, zato što je to, mislim, zgodno upoređenje. Ali daću još jedno upoređenje koje je, kako funkcioniše, ne samo kod nas, nego uopšte u principu kako funkcioniše vlast. Ali ću u ovom slučaju uzeti za primjer Srbiju, zato što nam je najbliže, jel? Bio sam u Melburnu u jednoj javnoj kući. Nisam išao u muzej, ali sam obišao javnu kuću. A ta javna kuća zvala se Planet Club. Lepo ime. I tu u toj javnoj kući ona je funkcionisala na sledećem principu.
Vi koji imate novac, ovaj koji hoće da koristi neke usluge tih, te grupe ljudi koje su, koji funkcionišu u toj javnoj kući, on na ulazu kupi bon. Ili kupi ili ga dobije, nije važno. Nije, ali treba da ima novac da bi kupio bon, da da nešto od svog rada, da odvoji, da kupi bon. U kome sadrže, u kome su sadržani zahtevi tvoje, želje u stvari koje si ti kupio. Da li si analni, seks, oralni, ovo, ono, levo, da li uživaš u tome da te lemaju, da ti lemaš, da ovo, da ono, to sve piše i to je kod tog plaćanja svaki zahtev, koliko je specijalan, on se zaokruži i ti sa tim bonom ulaziš u tu javnu kuću u kojoj se šetaju dame koje su ovaj, na raspolaganju. Na jelovniku koji ti imaš pred sobom, te dame nisu obučene unificirano, nego baš obrnuto. Jedna je obučena kao kauboj, druga je odevena kao kaluđerica ili tako dalje. Znači, kostimirane su. I ti kada izabereš neku od tih devojaka sa jelovnika, ti je daš bon. Neka od tih devojaka koje su na jelovniku ne mogu da ispune sve to, ali ti imaš pravo na kombinacije. Ali imaš bon. To je u pitanju. Ja sam se interesuo, zanimalo me ne samo usluga, naravno, nego me je zanimalo ko su te devojke. Te devojke su globtroterke. One putuju po svetu. I to putuju na sledeći način. Preko Planet Klaba. Pošla je iz Londona i ima 100 funti, nema više od 100 funti. Ona ide do sledećeg Planet Klaba, uraci u Budimpešti, tu se vrati u Planet Klab, pošto je članica tog kluba, uposli se malo tu u toj javnoj kući, bude jedno vreme, zaradi nekakve pare, prelazi, ide dalje, dođe do Melbourna, tamo isto malo radi od mesec dana, pola meseca, ili dva meseca, koliko je treba novaca, i tako obilazi svet. E sada, ko, onaj čovjek koji ima bon, taj je praktično taj koji raspolaže sa dobrima te kuće. U ovom slučaju to je Vučić. On ima bon. Da li je on taj bon kupio? Kako ga je zaradio? Da li je on našao taj bon? Ili se, to se uopšte ne postavlja pitanje. U ovoj šemi on ima bon u kome su zaokružene sve stavke koje on može da traži od milja koji mu se nudi. On sa tim bonom može sve. Ali kako birati te devojke koje su kostimirane kada se u klubu nalaze i ove druge devojke koje nisu na rasprodaju, koje su došle tu samo da vide kako to izgleda. Ja sam bio sa jednom drugaricom mojom. Ona ne može, ona nije u sastavu bona. Bon ne podrazumeva i nju. Šta je sa njom? Pa ona nije ministar. Ove devojke koje su kostimirane, one su stalno u vladi. To je preslikana vlada Srbije. One se koriste. To su ljudi u javnim službama, ovi, oni, levo, desno, i oni se koriste za razne namene. Ja nemam pravo da koristim sve te devojke, jer nemam taj bon. Ali Vučić ima bon. I zato ga ne treba optuživati da je on autokrata, da je ovakav, da je onako, što često čitamo u novinama. On je možda autokrata, ali sa bonom. Kada je bila kuknjava u vreme Titovo na
vlast Titovu, zato što je ovako, onako, nema demokratije, ovo ono. Stalno su zvocali Koči Popoviću pokojnom koji je igrao tenis tu na Zvezdinu. I oni tu slušaju pažljivo. I na kraju, pošto se popeo na glavu to društvo mladih tenisera, u to vreme se tenis nije ovako igrao često, on kaže, ljudi, nama kada nije bilo dobro, mi smo uzeli pušku i borili se. Tukli se sa ovim. Što vi ne uzmete pušku? Tako isto, možda mogu i ja da kažem. Ako vam nije dobro, uzmite pušku, pa se borite. Ne znam da li sam vam odgovorio na pitanje, ali u svakom slučaju odgovorio sam na moju želju da ispričam ovo. Zanima me samo oko tog Planet Kluba. Tamo verovatno mušteri izlaze zadovoljne. A da li je to slučaj u Srbiji? Da li su mušterije zadovoljne? Mušterije na izlazu niko ne pita. Mušteriju izbace napolje posle izvesnog broja provedenih sati, provedenih aktivnosti, pošto su umeđu vremena verovatno na šljema ili šta ja dam, ne znam ja šta, on uglavnom dobije pedalu i izađe napolje. Ako mu je milo, on dođe ponovo. Ovi koji su pedalirani iz Planet Kluba, ja igram za njih po Australiji, po Novom Zelandu, po Tasmaniji, po Americi, Kanadi i tako dalje. To su ovi koji su pedalirani, koji su ljudi bez bona ili ljudi koji su potrošili bon. U ovom Planet Klubu, našem Planet Klubu, tamo nisu. Tamo još uvijek imaju neke bonove. A da li Vučić koji ima sve te bonove, da li mu to daje pravo da može da bude i predsjednik i premijer po potrebi? Da li može da obavlja sve onda funkcije? Pitajte blagajnik. Baš zbog toga. Pitajte blagajnik. Neko mu je dao taj bon. Blagajnik je u ovom slučaju meni dao bon za neke aktivnosti. I ja sam ih koristio. Interesantno je da većina građana koji su najviše pogođeni tim merama štednje i tako dalje, kojima su smanjene plate i penzije, da su oni možda i naj, ono, da kažemo, telo koje je najzastupljenije među glasačima SNS-a. E sad, da li tu postoji neka analogija takođe vezana za ovaj Planet Club? U Planet Clubu njega nisam naveo, ima metar do hotel, taj koji se gazda tog prostora. Ima jedna vojska koja menja stolnjake, čašave, pere, pegla i tako dalje, i tako dalje. Oni niti su kostimirani, niti imaju bonove, oni samo opslužuju taj sistem. To su ti o kojima vi govorite. Ko je onda Ana Brnabić, ako je Aleksandar Vučić preuzeo funkciju predsednika, ali kao da je ostao i dalje premijer? Koja je njena uloga u svemu ovom? Ovako, u onog sekunda kada bude dobila neku ulogu, bit će izbačena. Ona je uzeta tu da nema nikakvu ulogu. Ima ulogu kao simbol osobe koja ima alternativno seksualno opredeljenje. Ako sam dobro to... Da, ono što je još interesantno jeste svakako i činjenica kad smo pričali o vođi, da, na primjer, kada predsednik dođe u Skupštinu, dobija 10-minutne aplauze, da se gleda ko će prvi da prestane, da tapše i tako dalje. Da li je to ono što ste vi pominjali, u stvari vladar? Toga je bilo od kad je sveti vek, od kad je vladara i od kad je ulizice. A ima dosta ljudi koji nisu ulizice, ali se nalaze na to mesto za tečenicu i oni moraju da pljeskaju, to već nema. Opet kažem, nema, ako vladar po tome odlučuje da li je neko podoban ili ne, znači da je sklon padu. Uglavnom, ti vladari, to imamo sliku i Staljina i Tita, kad klima umjesto glavom, klima rukom, jer ga mrzi da ostaje, ajde, dobro, u redu, znam. Tako da to mislim da je i nevažno, to neke ulizice mere po tome koliko pljeska i tako. Je li to gluma u stvari neka?
sve to kompletno? To spada u ritual. To spada u ritual. To spada u... Dvorski ritual je nekad imao bio mnogo komplikovaniji, a sada je jednostavniji. I na izgled je jednostavniji, a u stvari je vrlo komplikovan. Dvorski način ponašanja je postoje i kod Tita, postoje u svim, na svim dvorovima, postoji način ponašanja. Jedna ta ceremonija poštovanja vladara je najviše zastupljena u tradiciji Kine i Japana. Mi smo u stvari, to je u stvari onomatopeja te vrste ponašanja. Kako vam izgleda parlament, osim tog, kažem, aplaudiranja, gromoglasnog pozdrava kada predsednik dođe, kada on nije tu, nekako se čini da je taj parlament bez nekog smisla. I da li on uopšte ima neki smisla? Mi znamo da tu ima neki 250 poslanika, ali oni kao da više vremena provode van same sale za zasedanje. Mislim da u parlamentu baš ti direktni prenosi skupštine su za vladara vrlo, vrlo loši. Vrlo, otkrivaju neke stvari koje ne bi smelo da se otkrije. Znate šta, kada su te pantalone, kako bi se izrazio figurativno, kada su pocepane, one uvek budu pocepane na nekom mestu gde ti ispadne ono što ne bi smelo da ti ispadne, znaš. E, tako ja gledam na taj parlament. Samo se u parlamentu vidi koliko gospodin Vučić nema stafa, koliko nema osoblja da ga zastupaju. Ovi koji ga podržavaju, bolje da ga ne podržavaju. A da li smo mi... Bilo bi divno da su mu protivnici, to bi bilo divno. Međutim, oni su na njegovoj strani. A da li mi uopšte biramo te poslanike ili to neko radi u našim... Da li se mi nešto pitamo? Pa to sam već u zadnjem intervju rekao, kada bi izbori mogli nešto da promene, vlast bi ih odmah ukinula. Znači, mi nemamo nikakvu tu ulogu. Svi ti političari nas nekako podsjećaju na jednu od uloga koja vas proslavila, to je svakako uloga Srećka Šojića. Nekako kao da ste uspeli da to prenesete i da prikažete u onom možda i pravom svetlu. Ono što mi ne vidimo, vi ste prikazali kroz tu ulogu. Mislim da se Šojić kao lik, govorimo o Šojiću, mada je on... to je jedan od njegovih pojavnih oblika, ali je najviše upamćen kao Šojić. Mislim da se taj lik, tako karikaturalan, takav kakav jeste o tom direktoru, o tom sličnom, on ne bi mogao u drugom narodu da ima, u drugoj sredini da ima ovakvu prođu. Ne zato što nije smešan, on je smešan i u Engleskoj, i u Americi, i bilo gde je smešan. I Amerikancu, i bilo kome. Duhovit, smešan. Ali ga oni ne bi mogli da prepoznaju među sobom, se ne bi mogli da prepoznaju. A ovde se prepoznaju, čim izađe iz sobe, on prepozna svog, iz svog stana, on prepozna kod komšije nešto od Šojića. Dođe u firmu, prepozna kolegu koji je isti Šojić, pod svog šefa isti Šojić. Pa da li, ne znam, ovi ljudi koji prate internet, oni malo pa vide neku ličnost, političku neku ličnost koja dobije brkove i ćubu na čelu i oni ga imenuju Šojićem da bi ga ponizili, da bi ga napravili Šojiće, ma što on već jeste, verovatno. Ali ovo za ove neupućene ipak je jedan put okaz. A ukrađene ličnosti, da li je to naša stvarnost? Mi se stalno pojavljujemo u nekom drugom obliku. Zato što nam je ovaj oblik koji nam je naš Gospod Bog dao nepodnošljivo jednostavan. Nepodnošljivo je jednostavno za sve ove marifetluke koje smo u stanju da uradimo.
ne odgovara nam ovaj oblik, mi moramo da se promenimo, da budemo neki drugi, da pozajmim vašu ličnost pa da živimo u vašoj ličnosti jedno vreme. Pa jednog dana, ako bude Bog dao, pa se dokopam svoje ličnosti, da nastavim život u svojoj ličnosti. Ali često ljudi žive u tuđem liku i u tuđoj ličnosti. Recimo, jedna od harizmatičnih ličnosti Zapada je bio Elvis Presley. Do dan danas nesretnici imaju festival Elvis, oblače se kao Elvis, vrte se po nekim restoranima kao Elvis i slično. Franku Sinatra nije palo na pamet da obuče Elvisu. Zašto? Pa zato što je on Frank Sinatra. On ima personality svoj. Nema potrebe da se sakrije iza greške koje je pravio Elvis, niti da se hvali sa njegovim kvalitetima. Ima svoje i greške i pohvale. Da. Ima svoj put. Da. Ima svoj my put. Way. Da. Da. Pa da, my way, da, upravo to. A mi isto tako imamo i ličnosti u vladi koje tako prelaze iz jedne uloge u drugu, pa tako menjuje resore. Da li to znači da se oni u sve razumiju ili ni u šta? Ja sam više puta išao u Planet Club. Te devojke koje su večeras opatice, sutra dan su kauboji. One promene dres i pojave se kao kaubojki. Nadajući se da ću u jednom trenutku ja kao korisnik da ih iskoristim dva puta. Tako isto i gospodin Vučić ima pravo kada se presvuku njegovi ministri da ga koristi jednom kao ministar za kulturu, treći put kao za prosvetu, četvrti put kao vojnog atašea negde ili ambasadora. Ima pravo, on ima bon. Vi ste glumili i barona Golića, Aleksu, jel tako? U laži, para laži. Da, da, da. I to je interesantno da je tu isto bio lik koji je bio spreman da bude sve, i lekar, i advokat, i tako dalje, da se prilagođava. A onda se pojavio para laža, pa su se onda takmičili ko će više da slaže. Da li imamo i mi neko takmičenje u obmani ovde? Pogledajte, na televiziji kada se pojavi mađioničar, on postaje paradoksalno smešan. Paradoksalno postane duhovit, smešan. Jer on vadi maramicu, sa maramicom napravi ćiriba ćiribu i iz maramice izvadi keca nekog pika. I to je zaista veština mađioničara. Magijom ko se bavi, on prođe kroz zid i slično, što ne radi mađioničar. To su dva tipa prevaranta. A treći tip je sama televizija, tehnologija, koja je napravila smešnim i jednog prevaranta i drugog prevaranta. Jer to jedno dete ume na svom telefonu da ti nacrta brkove na tvojoj slici, da ti iskrivi glavu, da jedno budiš ovakav ili onakav. Te laži koje se izgovaraju u skupštini. To samo mađioničar misli, to je taj lažov, skupštinski lažov, misli da se to ne vidi. Svi ljudi koji gledaju to vide jasno kao dan. Njegove kolege vide da laže. On zna da laže. Ali on detinjasto laže jer je ili prinuđen ili je dobio zadatak i jednostavno navikao se da laže i tako laže. Ja tako gledam na te laži skupštinski. A na ovo podmetanje opoziciji, pa opozicije podmetne njima i slično, to shvatam kao neki parlamentarni folklor koji se koristi u svim parlamentima. Nema ništa iznimno ovde kod nas. A zašto nam sudbinu kroje jedni isti mađioničari već 25 godina? Pa, prva stvar koju mi moramo da
da rešimo, to je pitanje naše istorije. Istorije Srbije. Istorija Srbije, u recimo u 1700. godini, mi nemamo praktično ništa iz 1700. godine. Od prvog srpskog ustanka mi imamo laž na laž, u školi uči se laž, laž i slično. Mi smo, pa onda slobodarski duh, pa 27. mart mi sa zastavom udri Srbim, tako udri u grudi, ovako, levo, desno. Mi moramo da, sa proučavanjem istorije ovog naroda, mi moramo da shvatimo ko smo mi. Šta predstavljamo mi? Šta predstavljamo u ovom miljeu naroda koji su oko nas? Kada budemo shvatili to, mi nećemo doći u glupu situaciju. To je glupa situacija. To nije... To je glupa i nepraktična situacija da nas bombarduje ceo svet. Da smo znali ko smo, mi bi uradili ovo što su uradili, recimo, u Briselu. Oni su se pobunili, neće da... Ili Švajcarci, bolje su primjer Švajcarci. Amerikancima se navrnulo da otvore njihove sefove i da uzmu novac koji su ovi pokrali od Jevreja. Odnosno, koji su deponovali Jevreje, pa ih pobili u logorima i sad oni mi iznenada im je palo to na pamet i tako dalje. Našto su Švajcarci, ma ni govor, pa to je tajnost naših uloga. Kad je bilo no-no, Švajcarci nisu dozvolili da budu bombardovani. Nego sad, da, u stvari, vi imate pravo. Evo, izvolite, uđite u naš sef. Da smo mi to znali, da smo mi imali na čelu neko rukovodstvo koje je bilo drugo, mi ne bi ginuli. Ne bi nas bombardovali. Vi mi rekli, uđite unutra, pa mi smo mala, mala zemlja. Na RTS-u je bila jedna emisija u vreme Miloševića i u vreme bombardovanja, koja je bila prikazana. Bila je emitovana. Kaže, šta je ovo, mapa je nekakva, Vlasta i ja smo igrali, mapa sveta je. Kaže, šta je ovo ovako veliko? Pa kaže, to je Rusija, vidiš kolika je to, a ovo, Amerika, ovoliko, jao, kolika. A Kina, kolika je Kina, a gde smo mi? Kaže, ovde, ne, gde je ovde? Kaže, ovo malo ovde, kaže, da. Pa je zna to Milošević. To je bilo šala. Da, on je verovatno to znao, ali je možda se vodio onim srpskim inatom, kako ga zovu. A da li nam je to donelo više štete ili koristi? To se sad postavlja kao pitanje. Vi pod ovom pričom podrazumete Stevana Sinđelića, bum, je li tako, pa da svi odemo u vazduh. I to je laž. I to je izmišljotina. Niko ne zna da je on ispalio taj metak u bure. To niko nije mogao da vidi. Da, svi su poginuli, da. Znači da je laž. Ali neću da kažem da je laž, da ću samo da je izmišljotina. Ali tu izmišljotinu, to pucanje, uradio Turčin jedan pre toga u Beogradu. Ali mi ne znamo istoriju. Sada se bavim, ne sada, već duže vremena se bavim istorijom jednog parčeta naše stvarnosti. To je od Berlinskog kongresa pa do prvog rata. I tamo ima neki četnici, pravi se četnička organizacija i oni prelaze u Makedoniju da brane Srbe od Bugara, bugarizacije i tako dalje. I sad u svim tim dokumentima kako ginu četnici. Svi ili izvrše samoubistvo, što je generalno, samo se jedna grupa predala, to je generalno, a ubijaju se sa nekom rečenicom. Ovako se komita ili se zakolje,
imaju slučajeva da se zakolje, taj Anđelko Aleksić, se zaklo ili se izvrši samoubistvo. Ili skoči hrabro u ove i pogine. To su floskule. To je ono što se servira meni. A ja znam da je to laž. Ja znam da je to mašta pisca. I želja da se predstavim da sam nešto više nego što jesam. To što smo radili sa bombardovanjem, to smo isto radili u Makedoniji. Mi smo se pobunili protiv Turaka, koji su bili organizovana zemlja. Zemlja koja je imala vojsku, ozbiljnu vojsku, koje naši ustanici su onako ličili na neku vrstu biljnih vaši ili tako nešto, bubamara ili slično. Kad im je trebalo da očiste teren, oni su ga čistili bez pardona. Mi smo od toga napravili mit. Od toga mita ginuli su opet neki ljudi posle toga i opet posle toga, ne znajući ko smo. I danas ne znamo ko smo. Kako se danas dokazuje ko je pravi Srbin? Zašto se danas toliko potencira ponovo taj patriotizam, ali nekako se on pomešao sa ultranacionalizmom. Nekako mi se čini kao da te organizacije koje su patriotske, da su isto vreme i ultradesničarske, kako ih neke pak druge organizacije više internacionalnog karaktera optužuju. A šta je desničar u vašem... Pa, za desničara se govori da je u principu više nacionalno opredeljen, ali kod nas se to odmah smatra kao nacionalista, kao neko ko je tvrdokoran i neko ko je netolerantan. To je kod nas izgleda izvitopereno potpuno tumačenje. Nacionalista nije što i nacista. Jel se slažete? Apsolutno, apsolutno, da. Nacista je ultra opredeljen za svoj narod i misli da je on najbolji, najveći i tako dalje i tako dalje. Zato traži dokaze i slično. A nacionalista je čovjek koji voli svoj narod. Pa ja sam nacionalista. Nacionalisti su postojali u vreme Tita. Ali nisi smio da budeš nacionalista srpski, nego jugoslovenski nacionalista. To isto radi sada Amerika. Zatiru se nacionalisti, teksaški nacionalisti. Ali američki nacionalisti je u redu. Ne znam šta sam hteo da vam kažem, ali ovo je ovo što sam mislio. A dobro, u svakom slučaju zanimljiva je ta teza, eto da je svaki nacionalizam štetan i tako dalje. To je neka priča koju pokušavaju da nam izgleda imputiraju, da pomislimo da svako ko se pozove na svoju naciju i ko pokaže rodoljublje, da je u isto vreme neko ko je ksenofobičan i tako dalje. A da li se vama čini da je tako? Da se to nekako suzbija, taj osjećaj pripadnosti? Pa, koliko ja vidim taj razvoj čovečanstva, kako vodi, kuda vodi čovečanstvo, on vodi svođenjem svakog čoveka na nivo nekog bića koje će da bude nadzirano, da bude diktiranog raspoloženja, da bude, jer se drugačije ne može vladati. Ne može se vladati zato što ti teško možeš da vladaš kada je rat u pitanju, kada ljudi ratuju među sobom. Onda se vladari često menjaju. A kad je mir, vladari se nikada menjaju. On sedi tu i uživa to ko mače u cegeru. On ćuti i uživa. Zato se insistira na miru. Pa ovoliko boraca za mir nikad se nije smanjio broj, niti povećao broj, ovoliko boraca za mir. Pa ovo su sve ljudi koji se bore za mir. A ratova koliko hoćeš. Da, i mnogo je organizacija koje se zalažu za mir, koje samo zato postoje i tako dalje. Neke od njih su prerasli u političke stranke. A šta su u stvari stranke kod nas danas? Su to u stvari sada neke firme koje su preuzele mesto birou za zapošljavanje? Da li vam se to čini tako?
Pa ja imam taj utisak da su to interesne zajednice samo. I ta stranka koja se bori za vlast, ona se... Ona u stvari govori ovo isto što bi mogao da govorim i ja, i to što u stvari ne mogu da formulišu svi ljudi okolo, koji u stvari se deru ili manje klanova, ili i nas uzmite u klan. Ovi koji se bune, oni su ovi koji su odbačeni iz klanova. To su opozicione stranke. Ove koje su pozicione, oni su već u klanu, nemaju razloga da se bore. Borba je uglavnom u političkom smislu ovako kako ja gledam na stvari. To ne mora uopšte da bude tačno i često i nije tačno. To je borba koja se vodi za dva resora u državi. Samo dva resora, ovi ostali resori su potpuno periferni. To je pendrek i kasa. Ta dva, to je važno. Ovo ostalo nije bitno. Prema tome, sve ove stranke koje se bore za vlast, one se bore da uđu u neku od... da nekako nađu nekakav put da se kroz tu blokadu provuku kroz taj živi zid koga vidimo u Skupštini, da se provuku kroz taj živi zid, da prođu tamo sa one druge strane gde je mekše i gde mogu da uzmu to što im treba. A to što im treba su samo pare. To je prosto ko posao. Da, zato mnoge vaše kolege ljudi ne razumeju kada ih vide da su se politički angažovali. Kako vi reagujete na to kad vidite neko od vaših kolega? Naprimer, mi čak imamo i neke sada liste za ove beogradske izbore gde ima dosta vaših kolega. Kako vam to izgleda? Da li neko ko je glumac, da li može i dalje da se dovoljno posvećuje svoje osnovne profesije ako uđe u politiku, jer ipak to zahteva neko odricanje vremena koje bi možda posvetio boljem pripremanju za uloge i tako dalje. Ipak stranački i pogotovo u predizbornom ciklusu život je izuzetno, izuzetno dinamičan. Pa od vremena, od posle smrti Titove, počeli su upravnici pozorišta, pre toga su bili ljudi koji su se ne samo razumeli u pozorište, nego su bili književnici, značajni polemičari ili šta je znam. Da ne govorim da i u umetničkom veću Jugoslovenskog dramskog pozorišta, kad sam ja bio u pozorištu, bio Ivo Andrić, bio Matić i tako dalje. Trust mozgov. I u umetničkom smislu kruna jedne države. Kasnije, kako je država propadala, tako su postajali i glumci, su postajali upravnici. I to je u početku bilo je onako dosta ljigavo i bilo bez veze, ali ja lično mislim da ima dosta upravnika glumaca koji su više doprineli kvalitetu pozorišta time što se ne bave njime nego što se bave njime. Te prema tome bolje što su upravnici. Tako neki ljudi, neki glumci o kojima vi govorite, ako bi prestali da se igraju u pozorištu ili na televiziji ili na filmu, možda bi više učinili za svoju zemlju kao potpisnici te liste, a da se ne bave pozorištem, nego baveći se pozorištem. A u principu mislim da je čovek, ako je javna ličnost, to nije isto što je javni WC, to je nešto drugo. I da oni neke pojmove u tome mešaju, pomalo mešaju. Ne mislim da bi morao da se bavim politikom ako sam glumac. Ali znam da bi voleli mnogi ljudi koji se bave politikom da me koriste kao svog glasogovornika. To znam i to razumem.
I slažem se da me koristite kao glasogovornika i potpuno sam iza toga da me, ako bi mi ponudili da igram nešto što je u okviru mog posla. A da ja formulišem nečiju političku misao, to prvo ne umem. A treća stvar, neću to da radim. Što je jače od ne umem. Da, ljudi onda percipiraju drugačije te osobe, odnosno i njegovo delo sagledavaju na drugi način ako se on uključi u politiku. Neko možda bude vrhunski glumac, a da je možda u nekoj stranci koja nije toliko popularna i onda da ljudi promene pogledi na njegovu stvaralaštvo. Celu karijeru bukvalno može da na neki način stavi, da kažemo, kao ulog ako uđe u politiku. Pa uglavnom se oni utrpavaju da igraju, da budu tu da bi igrali negde nešto, da bi se, pare su u pitanju, novac je u pitanju. Ta praktičnost koja ih krasi, kasnije ukrasi i to delo koje su napravili. Hoću da kažem sledeću stvar, koja u nekim knjigama piše da ove stvari kojima se ti baviš, kojima se, ako bi želeo da recimo nešto uradiš, da to mora da podrži Gospod Bog. Ako on to ne podržava, ti ćeš uložiti veliki trud da dođeš do toga i od toga neće biti ništa. Ako nije rečeno od Boga. Ako je rečeno, to će sve da ide kako valja. I za mene lično, govorim o sebi lično, ne govorim o drugim glumcima, meni ako sam omiljen od neke vlasti, to mi prija, naravno da mi prija. Ali nisam očelavio njihovog milovanja kao bogataško kuće. Nisam to. Uživam u njihovoj ljubavi, naravno, i hvala im što su dali da snimam to, da igram to i slično. Ali se ne umiljavam. A mislim da bi se umiljavajući se doživeo sigurno mnogo tih serija, bio bi u svim serijama bi bio. To nema te serije gde ne bi bio. A zašto ne bi bio kad sam miljenik režima? Ali ne verujem da bi mogao da uradim nešto više nego što bi mogao da uradim ovako kao spontano, bez ulagivanja vlasti. Svakako da većina tih stranaka koristi isključivo te glumce da bi dobili glasove, pošto većina našeg stanovništva na dan izbora ima pametnija posla, faktički većina ljudi su i apstinenti. Da li je uopšte demokratija dobar sistem za nas? To se već govorio, da je demokratija potpuno, pa ni tip, ona nije čak ni preneta dobro iz Grčke gde je nastala. Ali to je jedan od sistema, robovlasničkog sistema, koji je modifikovani robovlasnički sistem. I on pokazuje, naravno, sistem kao sistem za korisnike, pokazuje ogromne mane, velike mane, velike propuste ima i tako dalje, ali za vladare on je vrlo praktičan i dobar je. U stvari za vladare nije dobar, za nas nije dobar, a za vladare je dobar, ali se i oni muče. To sam govorio već prošli put u prošlom ovom, na koji način se muče, pošto su oni normalni carevi, kao što je i čovjek i treba da se ponaša kao car kad ima taj bon. Ne može da se ponaša kao car, mora da se pretvara. Ovi se pretvaraju. Trump bi se pretvarao, ali ne može ga gnjave ga ove demokrate. Svi se tu pojavljuju kao carevi, satrapi nekih malih zajednica koje gledaju da unište i da naprave jednu veliku Evropsku uniju. Kao što su uništili Amerikanci, napravili Sjedinjene Američke Države, je li tako? Svi gledaju da te male narode obrišu i da naprave jednu veliku zajednicu. To su od
gradova polisa napravili ovi Italijani. Pa su od tih malih gradova Milana i tako dalje napravili Italiju. Druga je stvar što svet sam po sebi, društvo, ono pulsira. Ide, prvo idemo na ujedinjenje, pa na razjedinjenje, pa ujedinjenje. Menjaju se granice, ukrajaju se neki novi svetovi se prave i čovjek u svoje svesti ima stalno iluziju da se nešto menja, da se nešto... Ne menja se ništa, naravno. Pa dva penzionera sede i čitaju novine. Jedan čita novine i kaže sve isto, dosada. Sve isto, i juče je bilo isto, i danas isto piču novini, sutra će biti. Drugi čita novini i kaže, dosada, samo novosti. Eto, tako ljudi shvataju na jedan način, na drugi način, ali to je to. Da, u principu izgleda kao da se svi ovi trendovi svode na to da mi ne moramo uopšte ni o čemu da razmišljamo, neko drugi će misliti o nama. Da li u stvari to danas situacija da je ljudima napor da razmišljaju ili jednostavno se traže njih da ne razmišljaju? Socijalna fantastika govori upravo ovo što ste rekli malo čas. To ima ti kod ovih pisaca, Asimova i tako dalje. O budućnosti čovečanstva u kome će čak i ti ta osjećanja majčinstva, očinstva i tako dalje da će nestati i da će čovek živeti do nekog perioda dok je koristan, a kasnije će se razložiti, redukovati i pretvarati u neki materijal koji će služiti za neko stvaranje nekog drugog čoveka i tako dalje. Ukratko za uništenje čoveka. Tehnologije uopšte ide ka tome. A postoji li način da se to spreči? Da li mogu ljudi koji su nezadovoljni da iskažu negde svoje nezadovoljstvo? Da li mogu išta da urade da to spreči? Kako da ne mogu? Pa ima, u Londonu ima jedno mesto gde možeš da kažeš šta god hoćeš. Popneš se na klupu, sve šta ti na pamet padne, protiv bilo koga možeš da kažeš na tom terenu. Na tom ograđenom terenu. Ali van toga, vesti čeka Bobi sa pendrekom. Da li je moguće nešto konvencionalno, tipa štrajkovi, protesti i tako dalje? Izgubio sam poverenje u spontanost. Ne verujem u spontane reakcije sveta. Ne verujem da narod uopšte ima snagu za spontanu reakciju. Pa ni glasači Vučićevi nemaju snagu za spontanu reakciju ako im ne daš sok i sendvič. Ali sa sokom i sendvičem već imaju urođenu spontanost. Da, ali imaju smanjene penzije. To su uglavnom ti koji se najčešće pojavljuju kao ti takozvani sendvičari. To su uglavnom ljudi koji su stvari i najviše pogođeni tim merama štednje. Ima li tu, gospodine Gutoviću, nekog mazohizma? Ne znaju oni ništa. Nemajte. Vi kada govorite o njima, vi govorite kao da izvinu penzioneri kao ljudima. Oni nemaju veze s tim uopšte. On živi od danas do sutra, on živi, da ne uvredim tu rodnu ravnopravnost, on živi kod cigani. Danas, sutra, danas, sutra, nema ništa, prekstro opet isto i tako dalje, i tako dalje. On živi za taj sendvič, danas mu da sendvič taj, on će sutra pređe kod drugoga za drugi sendvič. Takav čovjek, takav tip čovjek. Nije u pitanju čovjek ne ponižava nemaština toliko čovjeka koliko ga ponižava strah. Strah unizi čovjeka više nego nemaština. U krajnjoj liniji to se najviše videlo po pričama ovih ljudi koji su prolazili logore. Logor u kojima nije bilo hrane. Bilo je ljudi koji su
ne detetu svome, nego svom kolegi davali svoje parče, iako su bili gladni, jer je bio čovjek. Ne taj koji je pojao to, nego ovaj koji je dao to. I kažem, kao među takvim ljudima možeš da tražiš neke ljude, a među sendvičmenima je teško. Ti isti ljudi koji su za sendvič glasaju za ovoga, glasat će sutra za ovog drugog. Pa ima ta rečenica koja se ponavlja stalno, pobedim na izborima pa ću za tebe da glasam. Glasanje uopšte je vrlo, vrlo problematično kao kod mene kao pojam, a kao u praksi je budi Bog sa nama. Koji je najveći problem našeg društva? Da li je on materijalni ili duhovne prirode? Vi ste rekli da je strah, rekli ste između ostalog i da je problem to što ne znamo ko smo i šta smo, ali kako da se to predupredi? Šta može da se uradi u društvu da ova zemlja krene napred? Gde napred? Da krene ka jednom boljem životu. Šta je bolje život? Pa svakako, onih 500 evra koji se najavljaju za kraj ove godine, i tada će biti bolji život. Da nisu baš merilo bolji život. A tada će biti bolji život. Pa ja sumnjam u to, ne znam za vas, šta vi mislite o tome? Gospodin Hugo Klein je bio profesor na akademiji u vreme kada sam ja bio student. Govorimo o tih 500 evra, da će biti bolje čovjek sa 1500 evra ili 500 evra. I u to vreme nije bilo te, sad drugi put pominjen cigane, kao da imam nešto protiv njih. I Hugo Klein je govorio o državi predavanja nekako i imali smo na stolu tekstove u kojima je jedan bio parija, jedan od tih likova je bio parija. To je neka kasta u Indiji, koja je najniža kasta i on nije znao kako da nam objasni ko su parije. Kaže, to je najniža kasta, to je kasta koju su zatrpavali bunare da bi umrli, crkli, da bi nestali i tako dalje. E, te parije su prešle kasnije, bežali su iz Indije da se sklone, da se spasu u drugi kasta i to su naši cigani. Kaže, i vi sada kada budete imali nekog ciganina, vi možete da ga iškolujete, vi ćete doći, on može da bude bilo šta, ali će sigurno doći u jednom trenutku u situaciji da vam kaže, odelite. Zato što je takav čovjek. To je to tkanje. Te prema tome, tom čoveku koji je, odelite, dajte 500 evra, 1500, 15.000 evra. On će doći opet u to. On će doći i u jednom trenutku će doći opet, zato što je stešnjen ne uslovima, nego stešnjen je svojim habitusom, svojim ličnošću je stešnjen. Pa, to govorim nekoliko puta, ne znam da li sam ovdje govorio. Tvoja ličnost se sastoji od onoliko stvari kojima si uspeo da odoliš. Od onoliko iskušenja kojima si mogao da uživaš, u kojima si mogao da uživaš, a ti nisi uživao. Od količine izgovorenih ne sastojiš se ti. I čovjek se sastoji iz toga. Čovjek uopšte u principu. I danas kada me pitaju, a zašto se ne pojaviš, pitao me vaš kolega, zašto se ne pojavljaju tu na tim mestima gde se pojavljaju? Pa i na ta mesta na koje se išao, više bi mi odgovaralo sada da nisam otišao. A ni na jedno mesto na kome se nisam pojavio, nikad me nije gnjavilo. Samo ona mesta na kojima sam bio. A količina novca i izgovorenih ne, nemaju nikakvu vezu.
nikako i ne mogu se povezati ni na koji način sa novcem. Dakle, to je ono što smo mi. A imamo jednu čudnu isto crtu karaktera kao narod, da nekoga više cenimo kada ga izgubimo. Često se dešava da primjer da neko izgubi život i da tek onda sve govore pohvalno njemu, da ga pre toga napade i tako dalje. Zbog čega mi više cenimo neko koga smo sahranili? Pa nema drugih krajeva sem izgubljenih. Samo ono čega nema, to je bilo bolje od ovoga što je sada. Da, videli smo zaista neke scene, naprimjer, evo sad ova tragedija koja se desila, ubistvo Olivera Ivanovića, da su mu nad grobom bukvalno klečali oni koji su ga skoro nazivali izdajnikom i tako dalje. To je možda taj jedan deo te naše crte karaktera. Pa ne znam, u Čikagu su policija ta pre Eliot Nessa i u vreme Eliot Nessa, posle tih ubistava, išli su na sahrane da vide ko je došao na sahranu, zato što se među njima uglavnom nalazi ubica. To je bila doktrina te policije. I u skladu sa tom doktrinom te čikaške policije, možda bi trebalo baš tako gledati na sahranu gospodina Olivera Ivanovića. Nisam upoznat sa političkom situacijom dole na Kosovu, sem da ćemo predati Kosovo. Znači, ne znam ništa, neke detalje oko toga. Ali gospodina Ivanovića pamtim po intervjuu koji je dao za televiziju N1. Gde, to je zadnji njegov intervju, gde je bio prilično dosta precizan. O svojoj sudbini je govorio. I o sudbini uopšte tog pokreta koji je on, na koji je on zastupao. Vidio sam jednog poštenog čoveka. Prepoznan sam poštenog čoveka. Ja sam kao psiholog katastrofalan i moje procjene ne treba uzimati za ozbiljno. Sa muškarcima i ovako i onako sa ženama tek katastrofa. Evo, htio sam vas pitam, ima li elite u našoj zemlji? Gde je ta elita koja bi trebala da nas usmerava, da nam govori, da nam da neki pozitivni primer i tako dalje? Zašto se ne oglašava, na primjer, Akademija nauka, tako neke institucije koje su ipak, ajde da kažem, zadužene za mišljenje u ovoj zemlji? Akademija nauka izgubila identitet, a ne znam kako se to dogodilo, kad je počelo to razaranje te... Ja mislim da je komunizam učinio prilično, taj pokret je učinio, zato što je bio isključiv, nije trpeo nijednu drugu vrednost oko sebe. Što je inače toplo podsjeća na ovaj sistem. Nije trpeo ništa što bi moglo da ima veći uticaj od njega. I onda su prvo razvalili patrijaršiju, patrijarha su ubili, ne znam, da nešto su govorili da je bio ubijen, otrovan, varnao, pa da je bio oni. Prvo su počeli da gnjave crkvu, zato što im je bila konkurent, pa onda iza crkve odmah došla Akademija nauka. I od tada se ta Akademija nauka nije nikada povratila. I Akademiju nauka je krasila zgrada na ključnom mestu u Beogradu prvo, a onda veličanstveno ćutanje na sve muke naroda koji su morali da štite svojim znanjem. Da, a govori se da je sada jedan od najdelikatnijih trenutaka u istoriji, a ne oglašavaju se. I ćut. Vi imate orkestrirani taj, to je izraz koji sam kupio iz Skupštine, imate napad na Filohija Radovića zato što je rekao da se prodaje Kosovo i šta je da. Da se Srbija neće prodati Kosovo. Pa njegova vokacija je bio sveštenik, nije zanimanje bilo. A on je sveštenik Srpske pravoslavne crkve.
On je zadužen za srpstvo. Ako on neće biti zabrinut za sudbinu Srbije, pa ko će da bude? Da li u stvari ta predaja Kosova samo put ka onoj šargarepi zvanoj Evropska unija, koja se tako nekada naziva, da bismo pristupili Evropskoj uniji, moramo da rešimo to pitanje, a rešimo ne, znači... Ja sam govorio o Amfilohiju predom... Radoviću, govorio da. Sam o gospodinu Amfilohiju, o njemu sam govorio. On je ispunjavao svoju dužnost, to je njegov zadatak. Zato je jedino zadužen, ni za što više. Ovi koji ga kritikuju, oni imaju alternativna zanimanja. Ali gospodin Amfilohije nema nijedno drugo alternativno. Može da bude sveštenik Srpske pravoslavne crkve i ništa više od toga. Po činu, gore, dole, sve jedno. Ali čuli smo patrijarha koji pak ima suprotan stav od Amfilohije. Pa ni svi patrijarhi, svi nisu isti. Ne znam, to je bar... Mogu da, bolje da se zadržim na patrijarhu Amfilohije. Kako vama izgleda uopšte taj naš evropski put? Vi ste nekoliko puta kritikovali, jel tako, to naše pridruživanje Evropskoj uniji. Da li ste vi neko ko je od onih evroskeptika, kako se kaže, ili ste jednostavno svesni nekih mana kojih mi možda nismo svesni, odnosno, pošto kažem mi, mislim na većinsko raspoloženje, još uvek ljudi većinski žele da uđemo u Evropsku uniju. To su neke istraživanja najnovija, ali opet ta podrška evropskoj integraciji sve više opada kod nas. To što ste rekli da opada kod nas, to uliva neku nadu. To ipak uliva neku nadu. A ovo da su većinom za Evropsku uniju, to podrazumeva masu skupljenu na stadionu. Ništa više od toga. Masa ljudi često, i u stvari uglavnom, ne znači ništa. Ne napravi ovu čašu, ovu šolju, mislim, kad kažem čašu, mislim šolju, ovu šolju ne napravi čovjek koji se bavi glinom i tako dalje. Napravi onaj čovjek koji ima ideju da napravi ovu čašu. Ta ideja koja je bila vodilja tog skupa, to je važno u skupu, a ne masa. Kada je 27. mart, koga često uzimam kao primer, kada je 27. mart učinio od Jugoslavije ono što je učinio već, tada je ideja bila u Londonu. A ideja je bila sačuvati moju, ja hoću da sačuvam, Čeličić hoće da sačuva svoju državu. Po cenu drugih država ne postavljam pitanje. Ta ideja je napravila 27. mart. Pa znate koliko je ljudi bilo na 27. mart? Pa na fotografijama vidimo čovjeka sa zastavom, jedan na triciklu, motoru, ono motorciklu sa prikolicom, pa masa, opet isti likovi koji se pojavljuju kao limbovi, što sam govorio već, pojavljuju se, heroji, junaci. To je masa. To su ti ljudi. Pitanje je ideje. A ako se pojačava i povećava broj mišljenja da Evropska unija je u stvari polaganje oružja, prelaženje u jedno drugo agregatno stanje, mi postajemo nešto što nas podsjeća na bilo koju drugu zemlju u Evropi. Ako nećemo da sačuvamo svoj identitet, ako nam on nije dragocen, uđimo u uniju. Kako vam izgleda to što se plasira u medijima da nema alternative ulasku u Evropsku uniju i tako dalje, a da ćemo mi ostati u dobrim odnosima sa Rusijom? I samo nam to govori. Ako ja imam alternativu, oni nemaju. Ja znam zašto zašto ja imam alternativu, a slutim zašto oni nemaju. Zato što su svoju zemlju
Nekome te slimili. Nešto su, došli su, uzeli su neki bon i koji sad žele da koriste, ali neko im smeta. A znate šta im smeta? Ta dama na koju su, za koju bi želeli da iskoriste sve što im je na bonu, ona ne radi to. Ne radi sve to. I ovaj srpski narod, bez obzira koji bon je kupio, bilo ko, on ne radi sve te radnje koje su upisane ovde u bonu. A ovo što radi moja država prema meni sa tom Evropskom unijom, ona traži da ja, obučen u kaubojsku uniformu, radim sve ono što je zapisano na bonu. Da me biju, da bijem, da govo, da ono, da ono. Pa nisam za to. Ima i drugih dama, neko one to rade. E pa ja, za tu Evropu, ja ne mogu da nađem zašto bi ja išao u Evropu kad sam već u Evropi. A ako nisam u Evropi, pa uzet ću kartu avionsku, otići ću u Evropu. A ako ne mogu da izađem, pa pobeći ću preko granice, pa to je jasno kao dan, pa to su radili svi naši ljudi. Zašto me ti skupljaš kao stado i prevodiš me u Evropu? Ko je kome obećao? Ko su ti datumi koji mi imamo, 20. 22. Ne, 25. Ne, za godinu, za dve, za pet, šest, sedam godina. Koji su to datumi ubeleženi u istoriji moga naroda? Da ja idem ovde 5., 6., 7., 8., 9., nervoze oko toga, da li da potpišemo poglavlje, koje poglavlje? Kakva poglavlje? Niko ne zna šta piše u Dejtonskom sporazumu. A on bi pričao o poglavljima u kojima tek nemamo pojma. To mislimo o Evropskoj uniji, a i u svim tim narodima gde se bio, koji su već u Evropskoj uniji, pa ne bih mogao da nađem ove oduševljene pristalice toga u čemu žive već. A i ako uđemo u Evropsku uniju, kao što su ušli Bugari i Rumuni, oni evo trpe neke korekcije. Nije im dovoljno to što su ušli, nego Evropska unija nad njima vrši još neku vivisekciju, na živo im nešto montiraju, dodaju, jer nisu dobro to uradili kod ulaza u Evropsku uniju. To mislim o Evropskoj uniji. Da, interesantno isto je ono što se dešava u našim medijima, ne samo oko pitanja Evrope, nego nekako se čini da više ni loša vest nije vest, nego da je čak i tragedija sada jedina vest koja se kod nas plasira. Uvek imamo na naslovnoj strani neku lošu vest. To je nekako neka percepcija, onako kao da je jedino to bitno i da se samo o tome priča. Svedoci smo one priče o ubistvu, one nesrećne pevačice, gde se to više od godinu dana razvlačilo po medijima. Koji je procenat ljudi koji čitaju te medije istovremeno čita i knjige? Pa, u principu bi čovjek trebao da čita, da ima pregled u mnoga mišljenja. I da na osnovu tog pregleda, te mase uzoraka koju ima u svesti, da se odredi prema nekoj misli koja mu je najbliže. Ja vidim da su ta izdanja prodavana i da imaju tiraže visoke. Ali tu, u tim tiražima, ima nečega što bi trebalo da, čime bi trebalo da se bavi i o gledanosti emisije, govorim i o svemu tome, treba da se bave neka ministarstva koja se time ne bave, jer im se čini da je to nevažno. Na dve televizije, Happy i na Pinku, se prikazuje jedna emisija koja je skinuta već davno u Americi, više se ne koristi to. To je bila jedna faza u kojoj je trošen taj populizam i to se završilo više. Nisu nastavili s tim.
Mi bojim se da nećemo prestati sa tim dok se to ne bude pokvarilo toliko da više ne možemo tome da stanemo na put. Protiv toga bi trebalo da se bori, ako se bori za tu stvar, a ne za istu tu stvar za koju se bori Pink i Happy, trebalo da se bori Ministarstvo kulture, ili tako? To je, ili neka agencija koja se bavi televizijom. Ne znam sad ko se bavi time. Ne znam ko su ti ljudi. I to me teši i na neki način me i štiti od mržnje pojedinca. Zato što ću da kažem ovo. Ako ne radite istu tu stvar i potpomažete te realitije, onda se borite na sledeći, a vidite da su loši za građanstvo, onda stavite neki drugi cenovnik za porez za te emisije. Kad stavite cenovnik neki koji je viši nego za emisiju za decu, nego za reality neki, tada će reality sam po sebi da se ugasi. A država će sama po sebi da ima više novaca. Da dovaspita one ljude koje je propustila da vaspita, pa gledaju opet reality. Jesu li vas zvali da učestvujete u takvim emisijama? Ja sam bio, ja nisam ni znao šta je to, ali sam bio na Happy-u u jednom realitiju. Ali sam bio kao vlasnik te kuće, tako nešto je bilo to. Pa nije to izgledalo tako kao sad. Nekako mi je, ili sam, nisu bili, pre svega nije taj sastav bio takav. Ovo je neki drugi ansambl gosti u tom reality. A kako jedan pravnik, na primjer, poput ministra Vukosavljevića, može dobro da vodi kulturu? Da li on uopšte može da se razume u kulturu kao neko ko nije iz te branše? Pa ne znam, to pa vi pitate. Nisam ja birao gospodina Vukosavljevića. Ali gospodina Vukosavljevića sam video i vrlo je vaspitan i pristojan čovjek. Kako radi svoj posao, ne znam, jer ja sam penzioner, više putujem po svetu nego što sam ovde, a kada sam ovde, onda sam više na pecanju nego ovde. Prema tome, nisam baš toliko prisutan. Ja ovo govorim kao čovjek koji je koji služim život u Srbiji i kao takav mogu da vidim nešto i to što vidim ja kažem vam. Da li ministar može da predloži možda neku izmenu zakona pa da umesto reality imamo opet Pustolova ili tako nešto, da imamo neki obrazovni program? Ne verujem da je njegova moć tolika. Ne verujem i zato i zbog toga biti ministar kulture to je počast i veliko poniženje. I to značajno poniženje koje se ne ogleda samo u toj nemoći da se učini bilo šta, nego i u odnosu države prema tom resoru koja je odvojila 0,0 budžeta za taj resor. Zato kažem, to jeste počast biti ministar, ali kad se malo razgrne, nije baš neko zvanje kojim bi čovjek mogao da se ponosi. A mogu li mladima ponovo uzori da budu ljudi koji imaju mnogo čitalaca, mnogo dela, a ne mnogo lajkova? Da li je to uopšte ostvarivo kod nas? Kod nas ima ljudi koji su po svojoj prirodi, mladih ljudi koji su po svojoj prirodi skloni pobuni. To je ovo rušenje Sava Male, ne znam kako se to je sad postala, ne znam da li je partijska organizacija, ali je... Ne davimo Beograd. Ne davimo Beograd. Oni su postali neka... Jer su rođene bundžije, rođeni ljudi da se bore za ono što se vidi, ono što je istina, nije istina. Ta Sava Mala je katastrofa, inače, ona stvara otpor kod naroda. Stvara otpor, to je i nepotreban otpor. Usput. Ali govorimo o mladima i o kulturi. Imate ljude koji su
svojim habitusom, svojim osjećanjem za život na planeti okrenuti knjigama. Knjizi i znanju uopšte. Koga zanima znanje. A opet imate drugu vrstu ljudi ili treću vrstu mladih kojima se život sastoji od ljuljanja, katatoničnog ljuljanja na nekom egzitu ili na nekom napravljenom koncertu koji služi za to. Znači, ovih ljudi koji su okrenuti knjizi je daleko manje nego posetilac egzit. Ja mislim da bi ovi koji su posvećeni knjizi pre bi mogli da stanu na scenu nego da se mere sa brojem ovih i sa ženama koje su naslonile svoj deo na moja leđa pa je nosim iza vrata. To je jedna grupa ljudi. E sad je pitanje države. Da li ona hoće da u svom sastavu, u svom tkivu ima ljude koji su okrenuti knjizi? Da li hoće da ima ljude koji su okrenuti, ne znam čemu, još ovome? Ili hoćete da imate ovu masu? Već smo se dogovorili da čovečanstvo ide na to da ima masu, a ne ove probrane ljudi. Ti probrani ljudi su nukleus koji će dovesti njih do Akademije nauka. A u kombinaciji tih ljudi koji su okrenuti knjizi i ovih bundžija pojavi se čovek kakav je recimo predsednik Akademije nauka, koji je i bundžija i to. I sve to ume i hoće da kaže. Šta je iza predsednika, ne znam. Vidim. Ali vidim da gospodin predsednik govori ono što bi inače i ja rekao. Da li ima neka lista na ovim lokalnim izborima za Beograd koje biste vi podržali? Pa, ja već godinama ne glasam za, ja glasam protiv nekoga. To već godinama, ali sad neću biti baš na glasanju u tom terminu, ali kada bih glasao, ne znam za koga bih glasao. Ali bih glasao protiv, naravno, pošto je osnovni red da se glasa protiv. To nije građansko pravo, nego je to... Vlast mora da bude pogružena zato što je na vlasti. Zato što je moja sudbina u njihovim rukama. Ova vlast nije pogružena. Ona je ponosna što je nad... Zato što je gospodar mog života i moje smrti. Vi ste kao kulturni radnik upućeni i u muziku, pa kako vam se čini ukus ove muzičke fontane na Slaviji? Kakav je izbor muzičkog urednika, pošto i ta funkcija postoji. Kako vam deluje uopšte to? Ne deluje mi nikako. Vidim, ja po saobraćaju vidim da se one iscrtane linije su malo tu, ne znam kako, ne snalazi se baš najbolje. Ali sa nekom setom, pošto se pamtim staru Slaviju, mislim da bi bilo bolje da smo nekako redukovali to na neki drugi način, taj saobraćaj da se napravio na neki drugi način. Mislim da je fontana zauzela i ono malo prostora koji je bio oko fontane za... A fontana sama po sebi... Dobro, ne bude, šta to? Nije... Meni ne smeta fontana, nemam ništa protiv toga. Vi ste prošle godine obeležili 50 godina svog glumačkog rada, ako se ne varamo. Nisam obeležio ništa. Vi ste sad obeležili. Evo, ja ću obeležiti. Dakle, sada 51. godina već jubilarna, po znacima navoda, glumačkog rada. Ko je najbolji po vama glumac s kojim ste vi sarađivali? Da li biste izdvojili nekog vašeg kolegu s kojim ste uvek sa zadovoljstvom radili?
Neću da govorim o živim ljudima zato što to nije pristojno. Govorim o gospodinu Miši Žutiću, kojega nekoliko puta već apostrofiram kao čoveka sa kojim se sa zadovoljstvom igra. On je bio komičar izuzetan i više puta sam to ponavljao i kažem i sada da se, mi smo radili u Rodoljupcima, Smrtić Žutilov, to je bio ta kombinacija, to su dva tipa koji prodaju u Vojvodinu. Ne Kosovo, Vojvodinu. I to su dve bitange, još uvijek govorimo o Vojvodini, dve vucibatine koje se na taj način umiljavaju, šta ja znam, dodaju jedno drugo. I sa njim sam imao dijalog na scenu. I ne jedan put, nego više puta mi se događalo da se ja u liku Smrdića pretvaram u publiku i gledam gospodina Žutića kako je on to igra. Kako igra uopšte sve, a ne samo to. Za ozbiljne uloge je bio loš i to nije bio, jednostavno to bio, nije bio njegov teren. Bio je loš i čak i u tim ozbiljnim ulogama je bio više manje smešan, ali u komičnim ulogama je bio fantastičan. Koja je bila najteža predstava vama za izvođenje? Da li je bila neka suviše komplikovana, koja vam je iziskivala možda više priprema nego neka druga i tako dalje? Pa, mučio sam se na više načina u pozorištu. Najviše me u zadnje vreme mučila predstava koju sam radio u Narodnom pozorištu, to je bila Vesele žene Vindzorski. Tu sam se gnjavio na probama, ali pošto je došlo do smene u pozorištu, gospodin Bobo Đurović je smenjen sa mesta upravnika i onda su skinuli sve te predstave koje su bile njegove. I tako je i ta predstava Vesele žene Vindzorski otišla. Ali pamtim da sam se gnjavio. Bila je još neka scena u kojoj sam umirao, ne mogu da setim šta je to bilo. I to je toliko puta smo ponavljali to umiranje da jednom kada budem stvarno umirao neće niko imati primetbu nikakvu umrešenu. A na probama je bilo primetbu koliko hoćeš. A da li se nekad desilo da ste morali da prekinete predstavu? Ili su vam prekinuli predstavu? Da, izvođenje predstavu? Da, da. Ne, nisu prekinuli. Nikad nisu prekidali, nikad nije, ili ne pamtim to, da je neka predstava prekinuta. Znam da je nestajalo struje, pa je zbog svetla prekinuta predstava, to znam. Ali da je prekidana zbog nekih protesta ili šta ja znam, demonstracija nekih, ne pamtim to. A da li vam je neko zamerio što ste ga pominjali nekad u svojim šalama i tako dalje? Pa ne pominjam ja čoveka tako na taj način da bi on imao razloga da bude uvređen zbog toga i tako dalje. Gospodin Dragoslav Andrić me je naučio u svojoj knjizi i on mi je govorio, to sa njim sam radio. Kaže, parodiraj, parodiraj. Ali kad grebeš, ti jodiraj. Da, da. Da, to je bila njegova. A šta mislite o ovim feminističkim udruženjima? Da li su žene kod nas emancipovane, kao i u svetu? Odnosno, ajde kažem, na zapadu. Pa to je jedan samo od pokreta, idiotski pokreta koji krase ovaj vek. Sumnje uvek krase, naravno. Pa nije to jedino imbecilija, imate koliko hoćete, to je idiotski pokret. Najbolje bi bilo ne obraćati pažnju na te pokrete, ali teško se održava to vaše neobraćanje pažnje, zato što vam se dogodi da u životu, jednom životu, običnom životu, vi, rukovodeći se nekim zakonima koji su bili u ovo vreme kada ste vi bili mladi,
vi napravite neki prekršaj u odnosu na to. Kao što bi, recimo, mogli sad cigani da se pojavi i da kažu, ti si govorio protiv cigana jer si uporedio parije, mi smo iz neke druge grupe i tako dalje, i tako dalje. Kažem, ali to, tih kretenskih organizacija, to, ali to sve služi da bi se čovjek malo sludeo, da bi ta vivisekcija, to sve što se radi nad tobom, da ti to sve manje i manje primetiš. Pa i taj exit i o tom, tim svim skupovima, velikim skupovima, oni služe da ti ne vidiš tačno šta se događa. Da ti malo, kako se kaže u pesmi, bururet u glavi, da ti napravi to tako da ti ne vidiš šta se događa u stvari. Ja govorim sada kao jedan čovjek koji u godinama u kojima je samoubistvo besmisleno. A kako vam je delo je Parada ponosa? Pa to spada u te kretenizme. Međutim, svi ti kretenizmi, ti kretenizmi ne mogu da budu, nisu oni ehinokokus, znači jedan izolovani deo. Ne, i taj ehinokokus da je tako izolovan, on ne bi ni bio opasan. Ali je opasan ako se probije, ako se opno probije i kada krene da disperzivno po celom organizmu da se šeta. Kada se skupe svi ti ehinokokusi, mala je šansa da neki od njih neće biti probijeni, da će neće disperzivno. Od Parade ponosa je došla naša predsjednica vlade. Da li mislite da je ona u stvari dovedena baš zbog toga na tu funkciju? Od Parade ponosa je brat predsjednika bio Leman ovdje. To se sve događalo, to se sve širi od Parade ponosa. Na Paradi ponosa nisu se šetali samo pederčine i ovi ostali ovi. Ne, bilo je tu i neki plaćenih tipova koji su išli sa zastavicama, koji nemaju veze sa tim uopšte. Ali kao što kada mi daš sendvič, ja glasam iza tebe, nema veze, tako je ovaj išao vitlo ovim čuvali ga panduri, on posle ode, ide u neku, uzme sendvič, izađe na novo i tako dalje, i tako dalje. Jer se to kvari, celo društvo kvari. Za ovo o čemu ja govorim, nema svesti. Nema svesti kod ljudi koji se bave time, ali ima svesti kod mene. Meni je dovoljno. Vi ste već izjavili da Republika Srpska za vas nije inostranstvo. Da li mislite da će se nekada to i formalizovati, da ne bude inostranstvo? Meni ni Crna Gora nije inostranstvo. A ni Republika Srpska mi nije inostranstvo. Vidim da se stvara velika Albanija, to vidim. Stvaranje te velike Albanije, to montiranje velike Albanije, šrafljanje i šta ja znam, to naravno zahteva promjenu granice svih ostalih. I te druge granice koje će da se menjaju, verovatno će dovesti do nekakvih pomeranja koja nisu u istorijskom smislu bila moguća do sada. Srbima prelazak preko Drine nije bio moguć. Možda će u ovoj podeli, u toj podeli, u tim novim granicama, pošto mi mali, te male granice bez velikih potresa ne možemo ni da imamo. A da li će nam biti dozvoljen prelazak preko Ibra? Ne mogu da izgovorim to, ne mogu to da kažem, ali to kažem zato što se slažem sa predsjednikom Akademije nauke. Zato neću da kažem, pošto je predsjednik se istračavao, pa je on to rekao pre mene. I na kraju, hoće li nam doplaviti naša bela lađa? Nema osnova nikakvog da nam bude bolje. Nema nikakvog, nema razloga da nam bude bolje. Čim se pojavi neki razlog,
postoji i nada. Kada si na pustom ostrvu i vidiš da prolazi neki brod, ti imaš nadu da će taj brod možda primeti tebe. Ako nema broda, onda ovdje, samo ovo ostaje nada da će se pojaviti ta bela lađa. Nekada. A ne mora da se pojavi. Znači, nema nade. Ima vere u to da će se pojaviti. Ta vera postoji. Ali po natalitetu ovom, po broju ljudi koji umiru i kako mi nestajemo kao nacija, mislim da se te nade neće obistiniti. Hoću da kažem ovo. Politička opcija koja bude podržala natalitet Srba, natalitet u Srbiji, to će biti moja opcija, moja politička opcija. Naravno, uz ovu opciju političku koja bi podržala natalitet, nalepile bi se još nekoliko opcija, čisto lopovskih, onako koliko da ukrase tu ideju. Ali oni će biti moji favoriti. Gospodin Putin, predsjednik Rusije, u svoj zakon, videći da nacija gubi ljude, uvrstio je jedan zakon po kome su žene koje rode ne znam koliko dece da dobijaju penziju. Nisam vidio ni jedan zakon u Skupštini, u ovom kavzi oko tih zakona, koji je podržao neku takvu ideju, nešto što će učiniti da dobijemo malo više ljudi. Jer samo od ljudi, od broja ljudi, zavise, imaju nadu neke bolje ideje, naravno sa njime i loše, ali samo od broja ljudi zavisi da li ćemo opstati uopšte kao nacija, kao narod. Ako nas nema dovoljno, glupo je da budem nacionalist. A tek nacista to. Gospodin Gutoviću, hvala vam što ste naš gost. Molim. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala na pažnji i prijatno.